Ako volite tradicionalne recepte, onda je ovaj video za vas. A kačamak to nije samo jelo. To je miris mog detinjstva i šum lonca na šporetu i ukus doma koji se ne može kupiti. A ovaj pravi domaći kačamak naučila sam da pravim od svoje majke, a ona od svoje majke. I zato ga danas delim sa vama kao mali znak poštovanja prema svima koji su čuvali tradicionalne recepte. Nije ovo palenta, nego gusti stari kačamak koji se kuva polako. Za pripremu samog kačamaka potrebno nam je kukuruzno brašno, so i voda. I sada ćemo staviti šerpu sa vodom na ringlu i čekat ćemo dok voda ne počne da ključa. Kada voda proključa, šerpu sklanjam sa vatre i dodajem kukuruz kašiku po kašiku. Kačamak je jedno od najstarijih jela balkanske i planinske kuhinje, a njegovi koreni sežu daleko pre nego što je kukuruz stigao u Evropu. Pre dolaska kukuruza iz Amerike slična jela pravila su se od ječma, prosa i pšenice. Znači, nije uvek bio kukuruzni. Nekad su ga pravile žene u planinskim kućama, dok se napolju čuo vetar i sneg škripao pod nogama. U šerpama bi ključala voda, a kukuruzno brašno sipalo se postepeno uz priču i smeh. Kada stavim brašno, dodajem kašičicu soli i zatim šerpu vraćam ponovo na ringlu i ostavljam da se kuva još nekih 15 minuta do 20 minuta. Kada se kukuruz skuva, dolazimo do dijela kada vodu u kojoj se kuvao kukuruz pažljivo prestipam u drugu šerpu, ali ne sve. Mali deo ostavljam da bih napravila svoj doručak. Ne po meri, nego od oka. I uvek kažem, ako se slučajno prevariš, nije smak sveta, to samo znači da će sledeći put biti još bolji. Uostalom, kačamak se ne pravi kašikom, nego osjećajem. Dolazimo do posljednjeg, ali najvažnijeg dela spremanja kačamaka. Sada varjačom mešamo kukuruzno brašno i ako treba dodajemo malo one vode u kojoj se kuvao, ali ne previše. Jer kačamak iz mog kraja ne voli da bude redak. Već je potrebno da je čvrst, što bi se reklo da ima karakter. Nekada se jeo samo ovako, uz malo kajmaka ili sira, a nekada bi se od njega pravio i pravi doručak. Zapečen sa slojem toplog mirišljavog kajmaka i sira odozgo. A za ovo mešanje, iskreno, ponekad vam je potreban i pomoćnik. Jedna osoba da meša, a druga da pridržava šerpu. Jer ovaj posao traži snagu i strpljenje. Ako pomoćnika nema, onda se snalazite kako znate i umete. Možete, na primjer, šerpu da pritisnete stopalima. Mada priznajem, uvek je lepše kada imate neko da vam pomaže. Kada se kačamak ovako dobro izmeša i kad počne da se odvaja od ivica šerpe, to znači da je gotov. Tada se u njemu vide ove čvrste zlatne grudve kukuruznog brašna baš ovako kako treba.
A recite mi, da li vi ovako pravite kačamak? Da li ga uopšte pravite? Za kačamak sa sirom i kajmakom potrebni su vam baš to, sir i kajmak i ovaj kačamak koji smo napravili. Ovo je deo za sve vas koji su ostali sa mnom do kraja, a koji vole malo bogatiju verziju ovog obroka. Ovo jelo pravimo tako što u šerpu, odnosno tepsiju, dodajemo vodu u kojoj se kuvao kukuruz, a zatim dodajemo i sir i kajmak po ukusu da sve bude kremasto i sočno. Pored sira i kajmaka možete da dodate i pavlaku i puter, sve zavisi od ličnih afiniteta. Izmrvit ću ove sastojke, sir i kajmak, da bi obrok bio što kremastiji. Dodat ću i malo ulja, ali ne mnogo, obzirom da sam u smesu stavila već kajmak. I nastavit ću da mešam dok ova smesa ne provri na laganoj vatri. Sada smo došli do onog finalnog posljednjeg trenutka kada ubacujemo i grudvice kačamaka u ovu smesu koja vri i tako pravimo naš kačamak sa sirom i kajmakom. Miris koji se širi kuhinjom u ovom trenutku je zaista odličan. Svaka grudvica nosi sa sobom deo tradicije i porodičnih uspomena. Ovo je onaj trenutak kada znaš da se trud isplati i da je obrok gotovo spreman. Ako vas je inspirisao ovaj recept, napravite ga i podelite u komentarima svoje utiske i male tajne koje vi koristite. Ne zaboravite da zapratite kanal za još ovakvih tradicionalnih jela i ukusnih priča iz kuhinje. Lajkujte video i podelite ga sa prijateljima koji vole domaću, jednostavnu, a savršeno ukusnu hranu. Ako volite kukuruzne recepte, svakako pogledajte i moj prethodni video u kojim pravim kukuruznu pitu po receptu bake, također pravo domaće čudo. Uživajte u pripremi, u mirisu, u svakom zalogaju i neka vaša kuhinja bude mesto gde tradicija i ljubav prave savršen spoj. To je to. Dok se ovaj kačamak sa sirom i kajmakom gotovi, iskreno razmišljam da je ovo onaj trenutak kada bi svi argumenti o fit ishrani mogli da sačekaju do sutra. Jer danas jednostavno treba da se jede nešto što ima dušu. Zanimljivo je kako su naši stari sve rešavali sa 3 sastojka i jednom varjačom. A mi danas za svaku sitnicu googlamo tutorial od 10 minuta. Možda zato i volim ovakve recepte. Podsjete me da su jednostavne stvari i dalje najukusnije.